je Petar. Petar ima SBB-ov super brzi internet i Unify. Besplatan internet van kuće na više od 250.000 lokacija. Petar se jednom u životu povezao i uvek je na mreži. On ne pamti Unify lokacije jer ga aplikacija vodi do njih. Petrovi prijatelji ne koriste Petrov kućni internet, već se automatski kače na Unify. Petar ne pada u nesvest zbog računa za mobilni. Jer sa Unifyem štedi svoj mobilni internet. Budi pametan, budi kao Petar i koristi Unify. Iskoristi akciju 4 meseca po 1 dinar.